Freilich. Pusti njega na miru, ne možeš jest njega. Ne. Ti se mio. Hello. Sorry. Ne, ne možeš skočit dolje. Ne, ne, to je vruće, to je vruće. To je vruće. Oh my god, ne. Tu budi. Nije vruće. Opet ideš na njega. Zašto? Ne možeš jesti njega. Kud sad? Naš si lopticu vidim. Pokušaš jesti lopticu sad. Ok, to ćemo. Pusti, pusti. Ne, pusti, pusti. Pusti lopticu. Daj mi lopticu, daj mi lopticu. Daj mi lopticu, hvala. Boje te zanimaju. Da te terarije zanimaju. Šta te... Šta se paći dobiti? Ali to je ja. Dobar dan. Daj prst, daj prst. Hvala, eto ja. Vidi šta imam. Gledaj šta imam. Šta ti miriši, šta, zaš njega? A, opet kuglica, aha. Kako ju primiš uopće, to je okruglo. Ok, sad kistove. Da, super. Ne, ne. Ne, ne možeš gumicu. Zašto, zašto si toliko uopće na gumicama? Pusti. Ne. Ti gumica. Možeš opet uzeti. Gumica. Aha, da to će, okej. Okay. Zanimljivo. Da, ne. Dakle, prestani hoda poradija. Nije vruć, ali... Ne. Ne. Okej, okay, okej, okay, spustit ću te dolje, ali, dođi, ej. Popit ćeš se gore sad, ne, okej. Okay. Okej,
Ok, opäť gumicu. Ok, púšťam to dole.